Pozdrav ljudi, dobrodošli na video, danas ćemo da snijemo novu reakciju na Jankezovu pesmu Važi se zove. Kao što vidimo, pre 2 dana je izbačena i s obzirom da je pre 2 dana izbačena, Boga mi čak ima i previše pregleda, svaka čast Važi Janko, 1,2 miliona. Možemo da krenemo odmah, ne želim da dugovlačim. Sviđa mi se ovaj duks, sviđa mi se njegov sat, okej, možemo nas i dalje. Šta ti znači to da se bacuješ kao ja na stranu, mislim, on... Sviđa mi se efekat i... Da li je ovo debug, ili šta je već to ubacio baka pras, nemam pojma. Stvarno ne znam, stavit ću u edit kad budem editao, ne znam stvarno. Sviđa mi se taj edit kao što sam rekao na duksu i čak dosta mu je drugačiji u pesmi Važi i u pesmi Sam znaš, tako da ono, vidjet ćemo kasnije kako je. Nice. Bye bye, nice. Dobro. Dobro. Nice. Opa. Nice. Važi, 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 važi. Inače, sviđa mi se, izvinite ako čujete moj sada zvoni, ove, sviđa mi se to što je stavio u ovoj pesmi, važi, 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 i u onoj pesmi sam znaš i sam znaš i sam i sam i sam znači tako to. To mu je kao valjda refren, ne znam. Sviđa mi se što još neko upoznam kao važi, važi i onda on važi. To mi se sviđa što je jako cool. Ovo je najjače kupa se liku džakuzi. Ajde, Stefane, doću, brat. Ovaj, koja faca, niko ne gledala je. Sviđa mi što što spot rađen, ono baš dobro. Sviđa mi što sam sad ja rekao, baš dobro. Spot mi sviđa, baš kida pesma. Cepa, evo nismo ni minuto odslušali, baš dobro. Mislim, jesu. Kupa se u penju, bra. Vrata, VIP, VIP i sad se plezuje, mrš. Opa, pleksamo se s iPhone X-om, opa, Jankez. Bra, bra. Nikako. Dobro. Okej. Okay. Jest. Bra, bra. Da. Malo se sprdam, rima mi tvrda bruda. To mi se ne sviđa. Ovog pesma je cool. Kaže, važi. Važi, važi, brat. Važi, važi, važi. Nice, ljudi, sve u svojom pesme, baš dobra. Sviđa mi se, evo, ovako ću malo, mislim, da se fleksujemo, bruda. Inače, da, želite li reakciju također na D? Ovako, pisali iz Blata Lazić cover, što je snimio me. Ja sam poslušao jednom, lik je otkino, bukvalno bolje peva od sobije, ne zavređu nikoga, tako je. Ako vam se video svidio, lajkujte, subscribeujte se na kanal, subscribeujte se na Ultra Braća i vidimo u sljedećem videu, zapratite me na Instagramu, dva brata, dva crce i vidimo u sljedećem videu. Ćao!